Kako ste, momci? A, dobro. Super. Dobro, da ne brinem. Devojke, sve u redu. Sve okej. Okay. Vodimo se onda sve zajedno u Španiju. Idemo zajedno u Španiju. Zorana vas vodi, povoljan aranžman. A kad vas neko iznervira, samo mu otpovedite, ma koju ćeš mi vrag. Lepše nam je ovde, je li tako?